Я поздравляю гости. А я запевням детки. І скільки чекаємо та дочі? Наш волінгі кум. Дроссельмайер! On je veliki mađoničar i uvek donese najljepše popkorne. I samo još nešto, netke su mnogo dosadne. Thank you.
Mnogo su rume. Da ti spavite ih napolje. Ne, ne, Fritz. Kako si bezobrazan? One su tako lepe. Ali, draga moja, sačekaj, ja za tebe imam nešto drugo. Pogledaj sada šta će da izvučem ispod mog čarobnog plašta. Plašta! Nije! Da li neko zna šta je ovo? Tako je, ali to nije običan vojnik. To je krckalica za orahe. Čudna mi čuda. Krckalica za orahe. Pa bolje da je vojnik da puca nego neka krckalica za orahe. Pa si ti samo nešto da puca. Pa da. Bam! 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 Naravno, želi da puca i da sve eksplodira. Ne, ali, tu se krije jedna tajna. Da, ovo je nekada bio princ koga je začarala ova zla kraljica Miševa. Ume ti spodo. Jeste li spremni da čujete priču o Krcku Oraščiću? Ja! Nismo. Dakle, ovako. U jednom kraljevstvu živeli su kralj i kraljica. Imali su malenog ćeta. Njihovo kraljevstvo mučila je samo jedna briga. Kako da se otarase miševa kojih je bilo strašno mnogo. Zato su zamolili dvorskog časovničara da izmisli način kako da ih uništi. I ona? Šta je on onda uradio? Dakle, taj časovničar je izmislio tako dobre mišolovke da su svi miševi bili uništeni. Ali javaj! Čekaj kuma. Ne. Ostala je samo ova zla kraljica miševa, koja je bila toliko ljuda da ga je odmah da je bacila kletvu na malu princezu. I ona je odmah postala ružna i zla! I pljuvala! Nije! Nju je jedino mogao spasiti dečak koji nikada nije obuvao čizme, nikad se nije brijao i koji je svojim zubima mogao skrckati i najtvrđi orah. Zašto se plačeš? Pa zato što ovom dečaku mama nikada nije kupila čizme. Jao, jadni časovničar. Godinama je tražio dečaka. I konačno ga je našao. Odmah ga je odveo na dvor male princeze. Kada je pregrizao orah i skinuo klet, kraljica miševa se toliko naljutila da ga je odmah pretvorila u krckalicu za orahe, a svu ostalu decu u drvene lutke. Mala princeza, koja ga je jedina svojom ljubavnju mogla spasiti, bila je toliko ohola, da ih je umjesto toga sve oterala sa dvora! Valjalica jedna, potpuno nevaljala. I kako je samo nevaspitana? Njega je mogla spasiti samo prava, istinska ljubav. Thank you.
spase ljubav jedne dobre devojčice. On će je odvesti u svoje snežno kraljevstvo i živeće srećno do kraja života. Thank you.
ovdje. Roze sukne. Ma draga, pa ti si tu sigurno sad, pa ko? Ona je tu sigurno sada, pa veli. Ej, Klaru, sigurno napali nema u sobi. Draga gumo, pa to što je nema u sobi ne znači da su je napali miševi u roze suknjama. Jel idemo mi kod Frica u sobu? Oni sigurno pričaju do kasne u noć. Hajdemo mi kod Frica. A kako je sigurno? Thank you.
Thank you.